Pouke starca Gavrila Gruzijskog. Gospod dolazi. Cela vasiona drhti pred njim. Bliži se kraj ovog materijalnog sveta. Ljudi misle da su to priče za malu decu i da će ovaj svet trajati večno. Ne, uskoro će ovom doći kraj. I vi ćete biti svedoci toga. O životu i končini starca Gavrila, njegovim poukama i čudima, govori Zurab Georgijević, Varazi, lekar, hirurg, predsjednik odeljenja za socijalna pitanja Gruzijske patrijaršije, koji je bio i lični lekar starca Gavrila. Mi smo znali da će on biti ubrojan među svete. Onog trenutka kad se to desilo, pomislio sam, obično mi odlazimo pred ikone svetih, molimo im se, tražimo njihov blagoslov i zastupništvo, a nismo ih poznavali za vreme njihovog zemaljskog života. Starca Gavrila sam poznavao, čak sam mu uradio i jednu operaciju. Taj lični odnos sa svetim je veoma interesantan. Sa ocom Gavrilom susretali smo se u sabornom hramu u Tbilisiju kada bi tamo dolazio. Na njegovim grudima umjesto krsta visile su ikone Majke Božije i Svetog Nikolaja. Nekada bi on u hramu propovedao, ponekad glasno govorio o nekoj temi, a nekada bi plakao i molio se. To da se razlikuje od ostalih odmah smo primetili i plašili smo ga se na neki način. Kada je dolazio u hram, svi bismo prilazili da uzmemo blagoslov. Često bi, blagosiljajući, stavljao ruku na glavu govoreći: neka te blagoslovi Gospod Hristos, i obuhvatio bi glavu rukom. Nisam znao gde služi niti gde živi. Jednom je imao nezgodu, polomio je kuk i pojavile su se komplikacije u vidu krvarenja u želcu i edem. Zdravstveno stanje bilo mu je loše. Svi su govorili da mu treba dovesti lekara, ali on nije hteo da čuje. Jedan moj rođak video se sa ocem Gavrilom i pomenuo mu je mene, rekavši da sam hirurg, da radim u patrijaršiji, da sam bio na Svetoj Gori, i zatim ga upitao da li može da me dovede. Neka je blagosloveno, dovedi ga, rekao je starac. Otišao sam u mchetu, ušao u njegovu malu keliju, prikrivenu ikonama od poda do plafona, što je na mene ostavilo duboki utisak, kao da sam u nekom drugom svetu, i zatražio blagoslov. Baćuška me je blagoslovio i rekao: vidite, on prvo uzima blagoslov, drugi doktori s vrata pitaju šta vas muči, a ja sam monah, šta bi me moglo mučiti? Tako bih im i odgovarao, ništa me ne muči. Vidlo se da sam mu se dopao. Pogled je pokazao da je potrebno izvaditi višak tečnosti, uraditi analize krvi i transfuziju, pa smo počeli sa lečenjem. Obično sam ga posjećivao svakodnevno. Jedan put sam, kad sam hteo da napravim rez kako bi ispumpao tečnost iz stomaka, dok sam dezinfikovao ruke, čitao molitvu kako sam i navikao da radim pred operaciju. Starac Gavrilo me je pogledao i rekao: ti nešto mrmljaš? Molitvu, odgovorio sam. Pitao me je kako molitvu izgovaram, a ja sam mu rekao da govorim molitvu Oče naš. Tražio je od mene da izgovorim na glas. To sam i učinio. Tražio je da izgovorim i Bogorodice Djevo, i to sam uradio. Onda je tražio psalam 90. Pročitao sam i to. E sad počni, blagoslovio je starac. Kada sam završio, starac je rekao da sam učinio Božije delo. Rekao je Mati Paraskevi da mi plati.
Kazao sam da ne mogu da uzmem novac od njega, a i svakako radim u patrijaršiji, besplatno lečim svesno služitelje. Ko nije zahvalan lekaru, nije ni Bogu, rekao je starac. Našao sam se u nezahvalnom položaju. Pomilovao me je po glavi i rekao, dragi doktore, ruka lekara vrši delo Božije. Na sebi sam iskusio prozorljivost oca Gavrila. Jednoga jutra dobio sam neko gušenje i bolove u predelu srca. Kad je bol prošao, krenuo sam kod starca. Pogledao me je i rekao, svi se vi bojite smrti. Smrt, to je ništa. To je samo magnovenje, prelazak u večni život. Čovjek ne uspe ni da zatvori oči, a već mu se otvaraju duhovne oči i vidi svoje telo i misli, zašto bih i bio u telu, tako je dobro bez njega. Odgovorio sam mu, video sam toliko smrti u svom životu da uopšte nemam strah od toga. Nasmejao se i rekao mi, a znaš li da si jednom nogom već tamo? Zar drhtao sam. Vi ste nešto primetili? Eto vidiš, nasmešio se starac, ti si se uplašio. Čovjek koji učini dobro, tim je za korak bliži Gospodu, a onaj koji čini zlo, ide korak unazad. Cijelog života mi se penjemo i spuštamo. Živite na način koji bi vas uvijek približavao Bogu. Uvijek sam mislio da otac Gavrilo ima neko duhovno obrazovanje, bio je tako mudar. No on nije završio ni 5 razreda, kako je mogao toliko da zna. Jednom je ležao i razgovarao sa nama i mi smo bili veoma srećni zbog toga što pričamo sa njim. Odjednom je začutao, ustao i podigao ruke prema ikoni spasitelja i lice mu se promenilo. Činilo mi se da nije prisutan. Upitao sam matušku šta se dešava sa njim, a ona mi je rekla da ćutim. Starac je tako stajao nekih 15 minuta, gledao u ikonu, a zatim se prekrstio i rekao, Gospod dolazi, cijela vas je ona drhti pred njim. Bliži se kraj ovog materijalnog sveta. Ljudi misle da su to priče za malu decu i da će ovaj svet trajati večno. Ne, uskoro će ovom doći kraj i vi ćete biti svedoci toga. Nekoliko dana pre smrti starca Gavrila rešio sam da uzmem krv na analizu. Kada sam mu to rekao, pitao me je zašto mi to treba. Objasnio sam mu da treba da proverim hemoglobin i uradim još neke analize. On je odgovorio, ne, to nije potrebno. Mene ne zanima taj vaš hemoglobin. Uzeo sam ga za ruku i rekao da će me Bog kazniti ukoliko mu se nešto desi. Tražio sam da to uradim. Ako će Bog da te kazni zbog toga, evo, uzmi koliko hoćeš, rekao je starac. Uzeo sam krv i nisam ni slutio da će se desiti čudo. Obično za nalaz uzmamo oko 10 mililitara krvi. Moj kolega je uzeo uzorak i odneo u Tbilisi. Međutim, bočica mu je ispala, otvorila se i krv se prosula, a unutra je ostalo samo 2 mililitra krvi. U laboratoriji su me uverili kako je to dovoljno i uzeli krv na analizu. Sljedećeg dana otac je imao problema sa bruhom i ja sam pokušao to da sredim, ali se opet vratilo. Ubeđivali smo ga da se operiše, odbio je rekavši. Sa 12 godina sam krenuo tvojim putem, Gospode, umoran sam. Uzmi moju grešnu dušu, ne mogu više. Rekao sam da ću sve što je potrebno doneti u keliju i da ću ga operisati. On se zahvalio i rekao da to ne želi. Otišao sam sa sumornim mislima. Eutanazija je greh, ali kada ne pomogneš čovjeku i to je također eutanazija. Na povratku sam došao kod patrijarha Ilije. O svemu me je podrobno ispitao i blagoslovio
da ne radimo ništa po starčevoj želji, jer ako se desi da ne preživi, to neće biti moja krivica nego Božja volja, a i sam starac je rekao da je umoran. Uskoro su mi javili da je starac Gavrilo u teškom stanju. Kada sam stigao, starac je ležao i posmatrao ikonu Svetog Nikolaja Čudotvorca, ne skidajući pogled sa nje. Pitao sam ga da li ga je nešto uznemirilo. Nije mi ništa odgovorio. Uveče je došao vladika Danilo i pročitao molitvu za ishod duše. Kada je završio molitvu, otac Gavrilo se nasmešio, telo mu je zadrhtalo i srce je prestalo da kuca. Otišao je. Nekoliko godina kasnije pozvao me kolega i rekao da su nešto sređivali u laboratoriji i da je pronašao bočicu u kojoj je bila krv starca Gavrila uzeta 4 godine ranije. Rekao mi je, znaš, ta krv je kao sveža. Želeo sam to da vidim. Zaista, krv je izgledala sveže. Nije se zgrušila, skorila, nije se razložila. Uzeo sam jednu kap u špric, napravio razmaz i odneo u laboratoriju. Analiza je pokazala da je sve normalno. Kad smo im rekli da krv stoji u bočici 4 godine, nisu nam poverovali. Ni sami nismo znali na šta smo naišli. Odneli smo uzorak načelnici katedre za patologiju. Ona je pogledala i rekla da nikada u životu nije tako nešto vidjela. Predložila je da damo anonimno uzorak na institut za transfuziju krvi da vidimo šta će oni da kažu. I od tada je stigao isti odgovor. Sve je normalno, samo neznatno smanjena veličina krvnih zrnaca. Otišao sam kod patrijarha i rekao mu šta se dogodilo sa krvlju starca Gavrila. Patrijarh nije hteo da žuri, rekao je da se još malo sačeka sa nalazima. Bog će znati šta je to. Nemojte da bacite to krv, stavite ju u zemlju gde je sahranjen i upokojeni. Tako smo i uradili. Zakopali smo bočicu u grob starca Gavrila. Tamo su se već dešavala čuda i ljudi su dolazili iz svih krajeva Gruzije, odnoseći sa sobom osvećeno ulje i zemlju sa starčevog groba. Znali smo da će biti svetitelj. Ta čudesna isceljenja koja su se dešavala posle starčevog upokojenja pokazala su da on nije bio običan monah. Mi smo znali, bili smo sigurni da će biti kanonizovan. Kada se to dogodilo, preplavile su me emocije. Osjećam u svakom trenutku da je on uz mene. Kad mi se desi neka nesreća, odmah prizivam njegovu pomoć i zastupništvo. Tako se jednom desilo da mi se automobil pokvario u nenaseljenom mestu i nisam znao kako da stigne kući. Pogledam na sedištu kalendar sa likom starca i on mi se osmehuje. Pomolio sam se. Oče Gavrilo, pomozi. Odjednom se odnekud pojavio automobil i iz njega izašao čovjek. Pomoći ću vam, rekao mi je, i došlo je peoma kući. O tome kako je starac Gavrilo iscijelio mog oca. Otac Gavrilo je nekako uvijek bio uz nas. Moj otac je u 89. godini dobio splet creva i dospeo u veoma teško stanje. Bez obzira na godine, usudili smo se da uradimo operaciju, ali se ista stvar ponovila posle 7 dana. Odlučio sam da ga neću ponovo operisati kako se ne bi mučio. Sjetio sam se da imam malo ulja iz kandila sa groba oca Gavrila. Uzeo sam to ulje i njime premazao stomak svog oca izgovarajući molitvu. Oče Gavrilo, ja sam pomogao tebi, a ti pomozi mom ocu. Izašao sam iz sobe i kroz 10 do 15 minuta otac me je pozvao i rekao, vidi, zavoj mi je sav natopljen. Kada sam ga pregledao, ustanovio sam da je sve u redu i da operacija više nije ni potrebna. Pozvao sam profesora i rekao mu da se isceljenje desilo nakon što sam oca pomazao uljem. Pitao me kakvim sam ga uljem pomazao
Ja sam objasnio. Kakva glupost, rekao je. To nije glupost, to je čudotvorno ulje, rekao sam. Pitao me je, od čega je napravljeno? Odgovorio sam da je to obično ulje, ali postalo čudotvorno Božijom silom i da se to čudo desilo osobi koja mi je bliska. Otac Gavrilo nam je pričao kako je postao poznat u Gruziji kada je 1965. godine u vreme gonjenja od strane komunista spalio Lenjinov portret. Spalio ga je izgovarajući: Gospode Isuse Hriste, idem k tebi. Odvezli su me u policiju i oduzeli mi ikone. Hteo sam da se pomolim i vidim metlu u uglu. Izlomim štap od metle, napravim krst, stavim ga u ugao i počnem da se molim. Kada je čuvar to video, ušao je i odneo mi krst. Naljutio sam se, raširio sam ruke i rekao: ja sam krst. Rekao mi je da sam lud. Poslali su me u psihijatrijsku bolnicu. Došli su da me ošišaju i obriju. Rekao sam im da sam monah. Ti si narodni neprijatelj, rekli su mi, i jedan od njih je krenuo ka meni. U tom momentu pomolio sam se ovako: Majčice Bogorodice, kako je volja tvoja, neka tako bude. Odjednom se čoveku ukočila ruka. Drugi je uzeo mašinicu i rekao da će me on ošišati. Nagnuo se ka meni i ukočio se u tom položaju. Tako sam ja ipak ostao neobrijan i neošišan. Zanimljivo je da je na starčevom kartonu bio upisan broj 666. Video sam ga svojim očima. Uskoro su ga pustili, kako je i sam predvideo, govoreći: kroz 7 dana i 7 sati doći će Arhangel i Mihajl Gavrili osloboditi me. Bačička je često potom govorio: Gospod vas nikad neće ostaviti. Mogu da vas gone, ali će Bog uvijek biti sa vama. Jednom sam upitao oca Gavrila: Oče, vi se molite za one na vlasti, ali ako ja ne volim predsjednika, moja će molitva biti neiskrena. Osmehnuo se. Ko je u tvojoj kući najmanji i najvoljeniji? Rekao sam da je to moj sin, Nikolaj. Moliš li se za njega? Pitao je. Rekao sam da se molim. Pitao je da li se molim i za roditelje, za susede, za sve dobre ljude. Odgovorio sam potvrdno. Kako te nije sramota? Za sve se moliš, a nećeš za predsjednika. Uvijek će iskrena biti molitva ako ona glasi: Bože, ispuni njegovo srce dobrotom, a um mudrošću. Moli se tom molitvom i imat ćete dobrog predsjednika. Svi vi želite da vam zastupnica bude sveta carica Tamara, a zaštitnik sveti Nikolaj. Neće moći. Kakve smo ptice, takav nam je kavez. Iskreno se molite Bogu i on, Bog, će vam dati samo najbolje. Takav je bio naš sveti starac. Mitropolit Sergije iz Gruzije kaže: sva ta nebrojena čuda nakon njegovog upokojenja govore o njegovoj velikoj svetosti. Arhiepiskop Tadej iz Gruzije ovo kaže: otac Gavrilo je bio čudotvorac, od Boga poslat ovom užasnom svetu lišenom ljubavi. Arhimandrit Timotej, iguman manastira Svetoga Duha, Oropos iz Grčke, kaže: srećni smo da i u ova posljednja vremena postoje sveti oci koji su spremni da nepokolebivo služe narodu. Kanonizacija starca Gavrila je velika stvar. Iguman Filaret, Crkva Svetog Jovana Bogoslova, Tbilisi, kaže: otac Gavrilo je izuzetan monah, čudotvorac, neustrašivi ispovednik istine. Igman Jelisej iz Gruzije kaže: 20. vek nije dao većeg starca od arhimandrita Gavrila. Arhimandrit Jefrem iz Rusije kaže: otac Gavrilo je za svoju naciju bio prorok sa nebesnom misijom datom mu od Boga. Preko njega duhovne misterije posljednjih vremena
otkrivene su narodu Gruzije. Izbor pravoslavlje, život večni.